Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Razgovaram sa Draganom Ivanović, psihoterapeutom. Gospođo Ivanović, pre svega, dobro jutro. Šta je anksioznost i da li je ovo sve što je pomenuto u prilogu upravo anksioznost? Dobro jutro. Pa jeste veći deo anksioznosti. Anksioznost jeste taj strah, ali koji nije vezan konkretno za određenu situaciju. I baš se tako i naziva lebdeći strah. I on kada traje duži period, on stvarno omete čoveka u svakodnevnom funkcionisanju. Znači, poenta toga jeste da on nije vezan konkretno za određenu situaciju ili predmet. Strah je i korisna emocija, jer ona nas upozorava da mi u određenoj situaciji treba da odreagujemo. Imamo tri reakcije na strah, to je da, tri F se u stvari zove, da li će to biti fight, da se borimo, fly, da bežimo, i froze, zamrzavanje. To su osnovne reakcije kada se nađemo. I one služe u stvari da se mi u situaciji kada ne možemo toliko, koje su suviše brze, jake, ne možemo da se snađemo, onda deluje najstariji deo mozga gde u stvari na taj način spašava naš organizam od određenih situacija koje mi ne možemo da prevaziđemo ili se ne snalazimo. Da li je anksioznost bolest modernog doba, s obzirom na to da se ranije nije toliko govorilo o anksioznosti, u poslednjih par godina je sve češće zastupljena priča o anksioznosti? Pa to se sad više govori da je bolest modernog doba. Međutim, nije baš tako. Anksioznost ima različite oblike, tako da se ona javljala i ranije. I ranije su ljudi imali i panične napade, i socijalne fobije, i različite vrste fobije. Tako da nije to baš da je sad modernog doba bolest. Znači, bilo je i ranije, samo što je drugačiji bio pristup. I nije se toliko verovatno govorilo o tome? Pa nije. Nije, ali imate vi da su se, kako da ne, ljudi imali različite fobije još i ranije. Tako da nije baš da je sad vezano baš u posljednjih nekoliko godina. Dobro, anksioznost se zapravo vezuje za fobije. To je jedan od vidova. Jeste, fobija je konkretan strah od određenih situacija, određenog predmeta. Znači, vi imate konkretno čega se bojite. A kada je u pitanju anksioznost, vi imate taj strah gde vi u stvari nemate konkretno čega se bojite. I obično je vezana neka briga za budućnost. Znači, vi nemate razloga, znači nije vezana za sadašnjost, nego je vezana za budućnost. Ili imate neku brigu vezanu za prošlost, ali ona, vi ne možete na to da utičete. U tom i jeste razlika. Ali imate isto tako jedan od oblika anksioznosti, jesu i panični napadi. Da, i kada govorimo o tim fobijama koje su vezane za budućnost, postoje osobe koje strahuju upravo i razmišljaju o tome, a sada ako krenem na neki događaj ili nešto, šta ako mi se sloši, ja se onesvestim, i onda samim tim pobuđuju te emocije da mu se to desi i osjeća se loše. To će pre ići kao ovim paničnim napadima, neka fobijama. Fobije imate konkretno čega se ljudi boje. Da li će se oni bojati, na primjer, ranije, na primjer, da su imali, da su doživjeli da ih je napao neki pas, pa se boji pas. Ali imate ljude koji se boje letenja ili imate fobiju od visine. A ovo što ste vi spomenuli, to pre vuče ka paničnom napadu. Panični napad je situacija koja nas je zadesila iznenada i u kojoj mi imamo strah da ćemo umreti. Najčešće ono što se javlja kod paničnih napada jeste lupanje srca, zatim da mi ne možemo da dođemo do daha. I taj panični napad, prvi panični napad je najjači. U toj situaciji je osoba obično sama. E sada kasnije, kod osobe se razvija strah da će se takva situacija ponoviti. Znači, više je vezan strah sada za tu situaciju, da se situacija ne ponovi i da se osoba nađe u tom momentu opet sama. Ja bih naglasila da je bitno kada primetite kod nekoga da ima panični napad, da budete uz tu osobu, da sa njom delite taj strah koji postoji. Šta je bitno da kažemo toj osobi u trenutku njenog paničnog napada? Bitno je da se ostvari kontakt očima, zatim da osoba lagano diše,
bitno je da se uradi orijentacija, da se osoba fokusira na svoja čula. Znači da osobu pitamo šta ona vidi u ovoj prostoriji u kojoj se nalazi ili na mestu gde se nalazi, zatim šta čuje, onda šta može da dodirne, onda miris koji osjeća i obavezno da bude da se ili da nešto čaša vode ili neki možda neki komadić hrane, da se pokrene salivacija, jer u strahu naša usta su suva. I onda je bitno fokusirati se na tih pet čula i da se uradi ta orijentacija. Ako je jači panični napad, onda se pita osoba gde se nalazi, koji je datum, kako se zove, zatim isto tako se uradi, jednostavno se kaže, oni obično imaju to pojačano lupanje srca, ali u tom momentu kada bi im se radio, EKG srce radi normalno. Znači, u pitanju je veliki strah. Onda se kaže, vaše srce kuca zato što ste živi. Ili određena vežba tapkanjem, da se jednostavno osoba vrati u situaciju ovde i sada u kojoj se nalazi. Da li je bitno u tim trenucima da govorimo osobi da je razumemo ili da joj govorimo da to nije ništa strašno i da preuveličava stvari? Ne. Znači, svakako ne treba reći da preuveličava stvari. Bitno je da se taj strah deli, da ona ostvari kontakt sa svojim sagovornikom, pogled. Znači, i možda i bitno je da se osoba uhvati za ruke. Jer oni su obično u stanju kolapsa. I da se onda jednostavno, da zamolimo osobu da sa udahom naše ruke stegne, a sa izdahom pusti. I onda se njoj vraća ta snaga. Ali svakako da ostvaruje kontakt sa sagovornikom. Jer obično kad je taj prvi panični napad, osoba je sama. I ona misli da će umreti. I onda su u stvari strah je od svakog narednog paničnog napada gde će ga taj panični napad zadesiti, da li će osoba biti sama i da li će imati ko da joj pruži pomoć i da li će uopšte pomoć moći da dođe do nje. A šta je okidač za stvaranje paničnog napada u trenutku bilo kog segmenta života jedne osobe? Može da se desi da to bude, na primjer, duži period nagomilan strah, koji jednostavno nije nekako izašao, da kažemo, iz našeg tela, koji se gomila u telu i onda u jednom momentu mi doživljavamo panični napad. Isto tako može da bude i neki traumatski događaj. Znači, jednostavno tu imamo akumulaciju određenih događaja, neprijatnih situacija i isto straha i onda dolazi do paničnog napada. A da li nama telo šalje signale da će doći do paničnog napada ili se to prosto desi u jednoj sekundi? Pa telo u toj sekundi, kada je prvi u pitanju panični napad, mi obično nemamo ta neka upozorenja. Mi imamo pre toga te neke stresne situacije kada se gomilaju. I čovjek u tim situacijama jednostavno se sakupi da samo to prođe. Međutim, kada se obično panični napad nastane, kada se vi opustite, onda dolazi do paničnog napada. I onda vi tu ne možete da iskontrolišete tu situaciju. Znači, kada se telo opusti i odmori, kada se prosto sve prođe, onda... Jeste, jer čovjek ima taj, da kažem, i odbrambene mehanizme i nervni sistem deluje tako da vi u određenoj situaciji se držite, na primjer. Ali vas posle toga, kada se vi opustite, kada opasnost neka prođe, onda nastaje panični napad. Evo, govorili smo o tipovima anksioznosti, da su to fobije, panični napadi. Jeste, postoji socijalne fobije. Šta još potpada pod anksioznost? Imate i socijalne fobije, znači od različitih kontakta. Isto tako, da li će se osoba naći u nekoj situaciji gde neće moći da izađe iz prostorije. Imate zatim fobije od otvorenog prostora gde se oni nalaze, da li će neko moći da im, agorafobije, da će neko moći da im pomogne. Ima različitih vrsta kako se anksioznost manifestuje. Ali ono što je bitno jeste da ta osoba u tom momentu, mislim, najvažnije je da ne bude sama. Ako se ustanovi da osoba ima problema sa anksioznošću, ako je to dosta učestalo, ako omete njeno svakodnevno funkcionisanje, uključuje se i farmakoterapija, ali isto tako i psihoterapija. Najbolje bi bilo kad bi osoba mogla da dolazi na psihoterapiju, ali kažem, ako je to stvarno tako jako, treba uključiti i farmakoterapiju. To je najbolja kombinacija koja će dovesti do rezultata, znači da se ta anksioznost smanjuje, da osoba može da
funkcioniše normalno sa svojim potrebama, da je ne ometa u svakodnevnom životu i naravno farmakoterapija se polako isključuje. Znači, ne treba imati otpor prema tome u slučaju jakih, u slučaju jake anksioznosti. Anksioznost, najbolji rezultate koje jeste dala baš rad taj kroz telo, kroz određene tehnike iz telesne psihoterapije, ali isto tako i EMDR tehnika koja u stvari pomaže da se u mozgu oni delovi koji su podeljeni traumom spoje. Znači da vi nemate tu podelu sada, nego da jednostavno se spoje i da tom događaju može da se da kontekst, a ne da se osoba jednostavno izgubi tokom anksioznosti. A da li je bitno i da li može da pomogne osobi u tome ukoliko se ona suoči sa svojim strahom? Da li to može da doprinese tome da osoba prebrodi taj svoj strah i da jednostavno prestane da bude... Mi imamo po rođenju dva urođena straha. To je strah od gubitka podloge na kojoj stojimo. I to može videti kod beba kada gube podlogu da se veoma uplaše. Ili imate one snimke, dosta ih ima na internetu, kada ljudi idu po onim providnim, da kažem, mostovima ili već gde oni jednostavno od onog straha ne mogu da hodaju, nego padaju, puze i vidite po njihovoj ovom licu da su oni jako uplašeni. I drugi strah jeste od zvuka koji dolazi pozadi. Znači, to su dva urođena straha. Svi drugi strahovi su stečeni. Oni kasnije prelaze najčešće u strah od smrti, ali isto tako u strah od toga da će poludeti, ali vi imate i druge strahove i druge fobije koje se vezuju za određene predmete. Ako osoba radi na tome, znači u pravom smislu radi, ide na psihoterapiju, zatim ako treba uključe se lekovi, to je normalno da će ona prevazići. Ona će jednostavno, baš ono što ste rekli na početku, znati da prepozna znake kada kreće neki panični napad, kada kreće ta situacija u kojoj se ona nije snašla, ali ona ume da iskontroliše tu situaciju. U slučaju da se ne radi na tome, ta anksioznost će se samo povećavati i ometati osobu u funkcionisanju. Dijagnoza anksioznosti i poremećaja, anksioznog poremećaja se ne može dati na osnovu jednog testa. Šta je potrebno da bi se postavila dijagnoza anksioznosti? Pa mi moramo da vidimo prvo koliko je to učestalo. Zatim se odlazi na pregled kod psihijatra. Tu nakon razgovora sa psihijatrom gde se utvrđuju određene situacije, šta se dešava i kako mi reagujemo, onda se utvrđuje dijagnoza anksioznosti. Svakako postoji određeni testovi, psihološki testovi koji mogu da utvrde da postoji anksiozni poremećaj. A šta sačinjavaju ti testovi? To su određeni testovi koji se tiču, prvo moramo da kažemo da imamo i ljude koji imaju određene crte ličnosti koji će jednostavno neuroticizam, koji vuku ka toj anksioznosti. Znači, radi se određeni testovi ličnosti i onda na osnovu toga može da se utvrdi. Koje su te karakteristike? Pa jednostavno imate da je osoba reaguje sa povećanim, koja je sklona da reaguje strahu. Znate, to je kao crta ličnosti, deo naše ličnosti, deo nas, koju mi posjedujemo, kao što neko ima, da kažemo, paranoidne crte ličnosti. Znači, to ne ide u paranoju, ali jednostavno ima takve, jednostavno imate kod ljudi koji su sumnjičavi. Tako ima i kod ovih kod kojih je povećena ta skala neuroticizma. Ali to se utvrđuje psihološkim testovima, ali najčešće dovoljan je pregled kod psihijatra. Postoje i ljudi koji strahuju od velike gužve. Jednostavno ne mogu da uđu u prodavnicu gde ima veći broj ljudi. I nekako ljudi iz njihovog okruženja govore da su to oni umislili, da to nije ništa strašno i da jednostavno da su to samo obični ljudi koji im ništa neće uraditi. Jeste, tako da. Ljudi imaju baš takav strah zato što se oni boje te situacije gde ima puno ljudi. Naprimjer, da li su to neke, da kažem, veliki tržni centri, čak i neki određeni javni događaj kao koncerti, da se oni boje da će se nešto desiti. Znači, evo, vi već imate taj strah da se unapred bojite da će se nešto desiti. Uopšte ne mora da znači da će se nešto dogoditi, ali oni se toga boje i u njihovoj glavi jeste strah da oni neće moći da
ako se nešto desi, u tom momentu da pobegnu sa tog mesta, da odu, ili da će im pozliti, da će oni izgubiti svest, da će kolabirati, ali da neće imati ko da im pruži pomoć. I oni obično su u tim situacijama sede blizu izlaza. Najgora stvar jeste to nerazumevanje. Treba poći iz pozicije te osobe koja se boje. Ako je osoba već verbalizovala da ima strah od nečega ili da se ne osjeća dobro u određenoj situaciji, mi treba da joj pružimo podršku i da pođemo iz njene pozicije kako bismo se mi osjećali u toj situaciji. Vrlo je važno pružiti razumevanje osobi i sa njom deliti taj strah u momentu kada se dešava panični napad ili ta situacija gde je taj strah stvarno jako izražen. Hvala vam puno na gostovanju.